Pirotska gimnazija će u narednoj školskoj 2020. i 2021. godini upisati 5 odeljenja. Ima mesta za 140 učenika. 5 odeljenja upisujemo, 2 odeljenja jezičkog smera, 2 odeljenja matematičkog, 1 odeljenje informatičkog smera i na osnovu prvih nekakvih utisaka možemo da kažemo da nam dolazi izuzetna generacija, jer su u ponedeljak i utorak polagali učenici za bilingvalno odeljenje, od 25-oro prošlo je 24-oro. U sredu su polagali prijemni iz matematike za informatički smer, od 29-oro učenika njih 24-oro je položilo, za 20 mesta položilo njih 24 i sa izuzetno velikim brojem poena, što govori u stvari da nam dolazi jedna, još jedna dobra generacija. Taj test ne garantuje da će kandidati upisati odeljenje za nadarene učenike ili bilingvalno odeljenje. Čekaju ih završni ispiti 17., 18. i 19. juna. Krstić zato poziva sve učenike da pažljivo popune listu želja. Prošle godine, nažalost, nisu mogli svi da se upišu. Puno dobre dece, odlične dece je ostalo ispod crte. Iz ministarstva nisu dozvolili da se poveća kvota, odnosno da odeljenja imaju preko 30 učenika. Bez obzira na sve, ja apelujem na učenike da, ako žele gimnaziju, kao prvu želju svakako stave neki od naših smerova, da se ne boje, i kažem, najbitnije je to da zaista prilikom popunjavanja liste želja stave ono što vole, jer će se u krajnjoj liniji time baviti celog života. A naravno, gimnazija pruža zaista najšire znanje, najbolju pripremu za bilo od kojih fakulteta. Mogu znači upisati sve. Upis za narednu školsku godinu je početkom jula. U Pirotskoj gimnaziji danas je održana i sednica nastavničkog veća. Sumirani su rezultati, izabran učenik generacije i najbolji učenici po smerovima. Završna svečanost, na kojoj će zvanično biti proglašeni najbolji, podeljene nagrade i svedočanstva, po tradiciji će biti održana na Vidovdan 28. juna.